Kao što često kažemo, svaka utakmica je važna, nema lakih utakmica, tako da treba se maksimalno angažovati i u ovom meču, gospodine Vidoviću. Evo da čujemo vaš komentar i najavu utakmice. Dosta ste rekli u pitanju. Nema lakih utakmica, naravno, i to smo i videli kroz ovih 7 kola, vidimo i po nekim rezultatima, nekim drugim stadionima i dešavanjima na drugim utakmicama. Dolazi jedna ekipa koja je podobno za ostatku nekom odnosu i na nas i na većinu lige, ali koja je imala jedan moment da u poslednje dve utakmice kući primi gol u nadoknadi vremena i to duboko i od grafičara od Zemuna izgubi praktično tu dva puta po 3 boda, odnosno 4 boda koje su im otišla, a s ta 4 boda ta ekipa bi bila u gornjem delu tabele. Tako da ta tabela trenutno može malo zavara što se tiče direktno te ekipe u budućnosti, daleko od toga da je utakmica laka i nama, i to znamo, ne nama, nego bilo koje u ovom rangu takmičenje specifična, teška, teško se osvajaju bodovi i to smo videli, kažem, kroz ovih 7 utakmica. Imamo momenta da smo poslednji meč izgubili, da negde i mi tražimo, znači, negde povratak na ono što smo imali pre toga, odnosno na rezultatski pre svega da se vratimo, a mogu posle ove utakmice slobodno da kažem i kvalitetom igre i nekim drugim stvarima, da se vratimo na neki nivo na koji smo bili. Dobra prilika, utakmica kući, ali, kažem još jednom, neće biti lako, odnosno bit će nam neuporedivo lakše ako vratimo neke stvari koje smo imali tu protiv Metalca, Trajala ili Zlatibora. Ako takvu igru prikažemo i takvo zalaganje budemo imali, onda mislim da imamo i dobre šanse da dobijemo utakmicu. Da li ste u principu zadovoljni formom ekipe, onim što ste vi zapravo želeli? Eto, upravo sada govorite o tome da nije baš u ovoj utakmici u Kolubari sve pruženo kao na ranijim mečevima. Šta je to što još nedostaje? Koja je to karika da biste onako u potpunosti bili svojim timom zadovoljni? Pa da vam kažem nešto, na osnovu jedne utakmice ne može se kažem, nismo u formi. Mi smo imali jedan, kažem, i dobro. Ne, mislim da niste u formi. Da, i dobro, ali mislim da je, eto, objektivno, mislim da smo najmanje pružili na utakmici koja je bila pre 2 dana. Tu pre svega mislim na neku igru, na organizaciju igre, neke stvari koje se odnose direktno ka gore, ka napred, da nismo napravili dovoljno dobrih situacija i nismo se negde nametnuli nekom nivou koju mi možemo da napravimo, odnosno nismo bili dovoljno konkretni, eto, to je cela suština. Mislim da smo možda negde i čekali tu nulu i da privedemo kraju, onda je posle reakcija tek stigla, ali malo kasno i eto, suština cele priče je da uvek u svakoj ekipi ima prostora za više i za bolje. Eto, sada ne detaljišem, da ne radimo neku detaljnu analizu, ali, kažem, treba nam energija koju smo imali u prethodnih 4-5 kola, možda i 6, iako je taj poraz prvi bio, ali nismo je negde imali možda u sredu i zato smo i, eto, i kažnjeni. Ali, nadam se da ćemo napraviti dobru reakciju, da ćemo napraviti ono što znamo da napravimo, da ćemo ući onako kako možemo da uđemo i da su igrači toga svesni. Ako se tako budemo pripremili ova 2 dana, onda će biti okej. Da li su vam svi futboleri na raspolaganju? Nisam, Milenković ni igra sad, ni Lazarevcom, neće on igrati ni prek sutra. Imamo sad tu nekih još sitnih problema. On neće igrati sigurno, da li će još neko od ovih momaka koji se žale na povrede u ova 2 dana moći to da iznesu ili će sanirati ili neće, to ćemo znati koliko sutra, ali za sad i Milenković siguran da će izostati. Ima jednu povredu koja zahteva mirovanje, pa ćemo videti, kažem, da li će biti još iskakanje.